kako da nam račun za struju bude manji i kako da što bolje uštedimo. Prvo da pitam vas, da li se vama čini da vam je račun za struju previsok? Ogroman. Svima? Svima. Evo, samo jednoj gospođi nije. Biće da vi znate dobre savete kako uštedeti. I ja sam se malo raspitala i da, ima dobrih saveta kako možemo da uštedimo na struji. Evo kako. Često otvaranje i zatvaranje frižidera ume da utopli frižider i da samim tim treba više struje da povuče da bi se ponovo rashladio. Dovoljno je 3 do 5 stepeni da držimo temperaturu frižidera i tada su sve namirnice dobro. I redovno se trudite da deo gde zamrzavamo hranu, da to odledite, da se ne stvori mnogo leda, jer i na taj način štedimo. Na mašini za veš možemo da uštedimo još dodatnih 10%. Naravno, noću ćemo da ju uključujemo češće, trudit ćemo se da bude skroz puna kada već peremo, da operemo što više i da znate da program koji štedi 50%, odnosno kada je kvao polu puna, u stvari ne štedi 50, nego samo 30%. Tako da neka bude bolje puna, sigurnije vam je. 95 stepeni nema potrebe svaki put da uključujemo, jer sasvim se dobro veš opere i na 60 stepeni, ako je baš jako prljav. Na kraju krajeva, za onaj koji nije, a često nije prljav, dovoljno je 30 stepeni i nema potrebe ni za predpranje, samim tim trošit ćemo manje struje. Na bojleru možemo da uštedimo čak 10% struje. Vodite računa, čistite kamenac u bojleru redovno. To je veoma važno na svakih 3 do 5 godina, jer je mnogo teže zagrevati kamenac unutra nego vodu. Samim tim trošimo i više struje. I vodite računa i o vremenu kada uključujete bojler, naravno da je najbolje noću, ali i o tome da kada se bojler zagreva, odnosno voda, da troši mnogo više struje nego kada je stalno uključen i održava jednu te istu temperaturu.